Srbija tri dana pod alarmom za nepogode, karambol u atmosferi, nevreme je stiglo juče, očekuje nas i dalje ove nedelje. E, ovim rečima su mediji objavili da nas očekuje ne baš prijatno vreme do kraja ove sedmice. Navedene su delovi Srbije koji će biti prvi na udaru, kako je upozorio Republički hidrometeorološki zavod. Posle pretežno sunčanog i toplog vremena u Srbiju dolazi do preokreta promene vremena narednih dana, doneće nestabilno vreme sa padavinama, ali i grmljavine i grad. To bi moglo da izazove nepogode i materijalnu štetu i upravo o tome pričamo sa klimatologom i meteorologom Vladimirom Đurđevićem. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro, hvala vam. Kada čujemo ove naslove, prvo da vas pitam, da li treba da se plašimo stvarno ovih naslova? Možda su malo preterani, tako da bit će promene vremena danas i sutra i za južne delove naše zemlje i preko sutra će biti verovatno malo kiše, ali nije to ništa neobičajno za ovo doba godine, niti su u pitanju sad neki ekstremi koji značajno odstupaju od nekih malo, da kažem, komplikovanih situacija koje se dešavaju ovo doba godine. Znači, mi sad ušli u taj period godine kada je nestabilno vreme i kada očekujemo da će biti kiše. Kada očekujemo da će biti možda malo više kiše, pljuskova, grada i tako dalje. Lokalno može zaista možda da bude negde malo i ozbiljnih problema. Videli smo preki dan, bilo je ovo izlivanje jedno kod Svrljiga, čini mi se. Tako da u tom smislu može, verovatno možda i sad u ovoj epizodi od 2-3 dana da dođe negde do nekog problema. Zbog toga ljudi treba možda da budu malo više na oprezu, posebno je to ako pričamo o bujičnim poplavama, ti koji žive neposredno u blizini tih bujičnih potoka i manjih vodotokova, ali nije sad ova situacija ništa da bi trebali da se previše brinemo. Da kažem, to je neki standard za proleće i početak leta kada jeste atmosfera malo, da kažemo, nestabilnija i donosi ovakve situacije. Koji je to prosek? Koju količinu kiše mi možemo da očekujemo? Do četvrtka ili petka? Zapravo sutra je četvrtka. Sutra je, da. Danas i sutra za centralnu, južnu, jugozapadnu Srbiju, a još jedan dan naknadno i za južnu Srbiju. Tako da će južna Srbija zadnja da bude, da kažem, pod potencijalnim rizikom od nepogoda. Osim danas i sutra, verovatno i preko sutra, posle toga u toku vikenda veći deo zemlje, stabilizacija, lepo vreme tokom vikenda, tako da svi koji se spremaju tokom vikenda da idu na izlete i tako dalje mogu da nastave da planiraju. Vreme im neće verovatno pokvariti planove. Trenutno prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda maksimalne padavine koje se očekuju su oko 20 litara za 3 sata, što jesu neke padavine koje potencijalno na nekoj lokaciji mogu, da kažem, da dovedu do nekih manjih problema, ali nisu sad to nikakvi problemi koji trebaju da kažem, podignu taj stepen pozornosti na maksimalni nivo i vidimo da nema trenutno nigde crvenog meteoalarma. Šta znači žuti, šta znači narandžasti? Najvažnije je da znamo šta znači crveni. Crveni znači da vremenske situacije i vremenski događaji koji nas očekuju mogu potencijalno da budu opasni u smislu ljudskih života, tako da mogu da budu rizični po to da neko nastrada, dok ovaj žuti i narandžasti su više da se upozoravaju da imamo vremenske pojave koje mogu da budu, da kažem, do nekle ekstremnije nego nešto da smo tipično navikli. Da li su u pitanju više padavine ili grmljavinske nepogode, vidimo da su i za centralnu Srbiju i za ostatak naše zemlje najavljene su malo veće količine padavine i grmljavinske nepogode. Grmljavinske nepogode su rizične, možda se pojavi malo jači vetrovi u blizini tih oblaka koji produkuju grad i da imamo grad na nekim lokacijama. A ovo što se tiče ekstremnih padavina, kažem, zavod najavljuje oko 20 litara u periodu od 3 sata. To jeste onako malo ozbiljniji pljusak, ali nije neki pljusak koji je, da kažem, ekstremno ozbiljan i kao što smo videli recimo prošle godine kad smo imali u toku leta Superćelijsku oluju. To je bila situacija koja je stvarno bila veoma, veoma ozbiljna. To ne bismo sada mogli da očekujemo. To ne bismo mogli da očekujemo, verovatno da sada ima cijelo leto pred nama, možda se nešto desi. Da sačekamo leto, ja. Da sačekamo leto, ali da ima do tad puno vremena još i promenit će se još puno prognoza. Da, ukoliko imamo neke nedoumice nekada, to obično možemo da rešimo tamo kada odemo na sajt Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Ukoliko vidimo bilo kakvo upozorenje, to će nam biti znak da se nešto dešava. Najmerodavni izvor informacije je Republički hidrometeorološki zavod. Moje kolege tamo sede 24 sata u smeni, non-stop vode računa o tome kakvo je vreme, kakve su prognoze, šta nas očekuje. Imaju i ceo sistem koji se tiče ranih najava upozorenja. Tako da je najbolje da se prati Republički hidrometeorološki zavod i u tom smislu to je najpouzdaniji izvor informacije, a i ljudi koji tamo izađu u prognozu su stvari najbolji prognostičari u našoj zemlji sa najviše iskustva. Tako da u tom smislu oni znaju kada treba boje na ovoj mapi da budu žute, kada narandžaste, kada crveno. Tako da je to, da kažem, najsigurnija stvar. Mediji vole posebno poslednjih godina malo da naprave, da kažem, buku oko prognoze, zato što su očigledno svi
shvatili da svaki novinski članak, kada u naslovu postoji nešto u vezi prognoze vremena, pa dva, tri znaka uzvika, da to donosi puno čitanja. Tako da očigledno to koriste, ali mislim da će na kraju većina čitalaca u stvari da shvati da je većina tih tekstova, da kažem, posebno u smislu tog naslova i najave same koje se vidu u naslovu, prenaglašeno u odnosu na ono što nas verovatno stvarno očekuje. I evo da kažemo da smo već zagazili u maj, ali šta do kraja ovog meseca, kad su temperature u pitanju, šta možemo da očekujemo? Pa eto, ta mesečna prognoza koja je isto deo meteorološkog posla, to je znači prognoziranje narednih mesec dana u intervalima od po jedne nedelje, pokazuje da ćemo u principu biti u nekom toplijem režimu sa ne tako puno padavina, tako da i te prolećne nepogode koje su možda tipične za ovo doba godine na neki način budu malo, da kažem, mirnije tokom ove sezone koje nas očekuje. Možda i ne bude toliko grmljavinskih nepogoda i intenzivnih padavina, ali neka opšta slika je da bismo bili u nekom toplijem vremenu, da kažem, s temperaturama iznad proseka, što je vrlo zanimljivo. Prethodnih godina smo imali, ne baš svake godine, ali već deo godine, obično jun neko počinje stidljivije sa nižim temperaturama, a prema trenutnoj prognozi čak i u prvoj polovini juna bi trebali da imamo malo više temperature od nekih očekivanih temperatura. Temperatura za jun pa i kraj maja, tako da to je ono što je trenutna prognoza, to ne mora da znači da će bude tako, samo je najveća verovatnoća da će trenutno prema prognoza će tako da izgleda, ali vidjet ćemo. Ovaj period godine isto, da kažem, u meteorologiji poznat po tome da ne treba previše žuriti sa tim prognozama, znači sad ovih stvari što se tiče da, do nedelje otprilike vidimo kakva je situacija, a za sve dane posle nedelje treba da sačekamo tamo vikend pa ćemo da vidimo kako će da izgleda prognoza, jer se i prognoze tokom ovakvih nestabilnih situacija, da kažem, više menjaju, nekako se češće desi da prognoza recimo 5 dana unapred bude jednog, ima jednu informaciju, a onda post nekoliko dana se ta prognoza promeni, pa imamo neku drugačiju prognozu. Promeni. I samo kratko. Praćenje prognoze je isto veoma važno, da kažem češće, posebno u ovim danima pratimo prognozu da bismo znali šta će tačno se desiti. I samo kratko, evo, za kraj, šta je sa biometeorološkom prognozom? Pretpostavljamo da će i ona znatno uticati, to jest ove promene će uticati na ljude, ali tako? Pa ne prijaju, promene vremena ne prijaju uglavnom starijim osobama i hroničnim bolesnicima i ljudi koji osjećaju te gobe kada se vreme menja, oni u stvari najbolje i znaju kakve te gobe osjećaju i šta im je raditi u tim situacijama. Ova promjena je sad i možda nije toliko strašna kao što smo imali recimo sad sredinom aprila, imali smo tu promjenu kada smo imali za jedan dan da je temperatura pala za preko 20 stepeni. To je bila jedna od najekstremnijih promjena koja se ikad desila u našoj zemlji. Možda smo imali samo 4-5 promjena koje su bile ekstremnije, da su promjene temperature bile veće od te situacije. Ta promjena je bila zaista, da kažem, onako zapanjujuća na neki način i imala je sigurno posljedice u smislu tog osjećaja kako se odražava na zdravlje. Ova promjena će biti daleko blaža, tako da vjerujem da neće biti nekih ozbiljnijih problema, ali kažem, opet ljudi koji imaju, ne probleme, ali koji imaju tu povezanost sa vremenom u smislu da osjećaju neke probleme. Mogu da budu pod uticajem. Mogu da budu pod uticajem, a kažem opet, verovatno oni najbolji znaju šta se dešava i kako da se ponašaju u tim situacijama. Eto, to ćemo i da proverimo u nastavku. Hvala mnogo što ste govorili za Probudi se i što ste nam malo objasnili da ne moramo da se brinemo toliko. I evo, kao što sam sada napomenuo, pitao sam šta će biti sa biometeorološkom prognozom, pa smo pitali i vas kako i na koji način ovo vreme utiče na vas. Jesi li meteoropatak? Je li utiču vremenske promjene na tebe? Pa ja bih rekao da nisam baš, mislim ja da li što sam mlad ili... Ali rekao bih da stariji sugrađani baš utiču meteoropatak. A kako ti odgovara sad ovo vreme? Malo promenljivo, malo kiša, malo sunce? Pa jeste malo teško, mislim jedan dan kiša, drugi sunce. Jeste teško za organizam, ali meni ne toliko. Sad da se najviše odrazi kad spremam ispite, koncentracija mi je baš dosta kad su te loše vremenske prilike i padne mi pritisak kad je vreme pred padanje kiše. A ovo sad ovih dana, malo kiše, malo sunce, kako to podnosiš? Odradilo se na moj nepoloženi ispit. Pa sve zavisi. Uglavnom sam ljubitelj kiše i sunca, tako da generalno baš i ne utišće, ali ukoliko imam neki, sad da kažem, problema, naravno da utišće. Utiću. A kako? Pa ja imam oboljenje, imam stent u grudi. Pa dva put prostatu operisao. Pa sam osekao nokaća velikog prsta. Boga mi imam, što ću za tebe. Znači, možete ono kišu da predosetite kad hoće da pada? Kako ne? Jeste li meteoropata i jel utiču vremenske promjene na vas? Pa trenutno ne. Mislim, lepo je vreme,
lepo, mislim, lep je dan. Mislim, treba lepše iskoristiti, ne treba dati, da se predajemo nervozi, da se predajemo nekim drugim stvarima.